ovakav dosadan čas. Svako je zauzet svojim poslom. Kakva ukusna lizalica. Andy, izađi na tablu. Sreća. Lizalicu. To je najbolje mjesto za nju. Uzmi kredu, rešavaj. Pale. Šta imamo ovdje? Hamburger. Kako je ukusan? Prelep je. Ups. Prestani odmah. Dvojka. Idi na mjesto. Pa eto, dvojka. Ali za to imam još jednu lizalicu. Emma, ajde na tablu. Ja? Ne, ne mogu da idem. Nisu mi se još osušili nokte. Molim? Nokti? Ma šta se ovdje dešava? Sad ću ja vama da pokažem. Vreme je za izazov. Današnji izazov je veoma jednostavan. Gristi, lizati ili ne raditi ništa. Idemo. Uhvatila sam vas. Sad je moj red da se smijem. O ne. I mala sam sreće. Teče da počne. Uzmi kašiku i krenji. U šta sam se ja uvukao? Izgleda grozno. A na ukus je... Ups. Šta je ovo bilo? Moram odmah da operem jezik. Tako je, odlično. Sada je red na Andy. Samo ne ja. Ne. Ne mogu ja to. Možda ovo? To je stvarno dobro. Želim još. Šta je to? Emi, izgleda da je tvoje. Šta? Šta si uradio? Točno, to je moj nokat. Hvala. Druga runda. Šta je to? Izgleda da je kreda. Ovaj put je Andy imao sreće. Emi će ga da grize, a Ted će lizati. Ajde da im poželimo sreću. Samo trenutak. Koliko više? Što to radi? Gospođo Green, mislim da sam se sjetio rješenja. Nije tačno. Još jedna dvojka. Sada ispunjavaj izazov. Jau. Tvoj red. Možeš ti to, Emi? Uj. O, Emi, dobro ti ide. Svaka čast.
Опс, извините. То е креда. А сада, ајде да запалимо селфи са савршено белим зубима. Да, прави холивудски осмех. Овај пут је све другачије. И кралица прошле рунде одмара. Молим? Не разумем. Како ово јести? Узмите овај уређај. И... Знате ли чему служи ово у школи? Ево нашег изазова. У реду. Пробат ћу. Јао, залепио сам се. Упс, изгледа да сам се и ја залепио. На челу, јел да? Јесте. Ој, није толико страшно. Да, то је стварно неочекивано и опасно предјело. Энди се забавља, али Теду и Еми није смешно. Како да му приђем? Окей, почињемо. Није смешно, убола сам језик. Треба ће ми сва моја храброст. Храброст то је добро, али мораш размислити мало. Баш га добро завитлавате, баците коцку, госпођо Грин. У реду, не морате. Енди ће да гризе. Ема ће одмарати. А Тед мора да лиже. Gledajte kako je lepo jelo. Da, izgleda baš dobro. Čim brže počnem, brže ću završiti. Imam ideju. Napravit ću lopticu. Stavit ću štapić. Šta je to tamo? Gde? Gde? I sad ću da zamenim na običnu lizalicu. Vrlo ukusno. Okej, ako je ukusno, probat ću da napravim hamburger od plastelina. Uzet ću raznobojno meso i pokrit ću sa lepinjom. Užas. Kako ga možeš lizati? Pa da, ne može to svako. Još jedna runda i ovog puta je Ted konačno imao sreće. Ili ipak ne. Džem od krastavaca. Slani, uf. Da, to je baš zabavno. Ko će biti prvi? Emi će biti prva. U pomoć. Kakva gadost. Jedi. Neću ni dodirnuti. U redu. Andy, jedi. Tako. Kako si divan. Zašto ništa ne vidim? Mislim da će vam se ova runda dopasti. Kako to? Odlično! Super! Ne varate nas!
Не варам? Па све у реду овде. Мирише на кромпир. Па ето. Чекай, има само један услов. О, не. Не могу да верујем. Слушајте, узимамо блендер и стављамо храну у њега. Прво хамбургер. Онда помфрит. Тако је. Сад сипамо кока-колу. И затварамо. И мучкамо. Кој је први? Еми, пробај. Повратићу. Тед, сад си ти. Nije loše, super je. Mislim da ću popiti sve. Kako ukusno. Hvala, gospođo Green. Ovaj sladoled izgleda tako ukusno. O da, moram da ga probam. Ne vidim ništa dobro u ledenom sladoledu. Po meni ljuta paprika je mnogo bolja. Samo mislim da nije dovoljno ljuta. Dodat ću još bibera. Ups, izvinite. Devojke, budite oprezni sljedeći put. Konačno smo u bioskopu. Ne možete sa hranom, dajte mi to. Jel' tako? Eto ti, uzmi. O, moja ruka! Izgoreće! Šta se dešava? U pomoć! Bravo, Zak! Šta ste uradili? Sav sam mokar zbog vas. Mislim da ovaj tip mora malo da se ohladi. Eto, sad možemo da prođemo. Hajde! Oh, hladno je. Izgleda da sam se prehladio. Ema, posluži se sa kokicama. Jao, moji zubi! Izgleda da su se naše kokice pretvorili u led. Baš dugo nisam jela kokice. Kakav čudan ukus. Više liči na ugalj. Mislim da nešto nije u redu sa njima. O ne, zagoreo je. Eto, sada mi je prljava ruka. Srećom, znam sa čim da je obrišem. Šta to radiš, Bela? Nije lepo tako raditi. Izgleda da je to stvarno rad. Ema, spremi kokice. Nećemo se predati tako lako. Imamo puno uglja. Zak i Bela su mi konačno pokvarili raspoloženje. Andy i Ema su me zaledili. Ema, ovo je za tebe. Srećan rođendan. Jao, hvala. Vreme za naše iznenađenje. Ajde da ulepšamo tortu. Dobra ideja. Uzet ćemo sveće. Treba da stavimo što više.
sad ću da ih zapalim. Ovo je prelepo. Ajde da joj čestitamo. Ema, zdravo. Zdravo. Jel ova torta za mene? Želim da zaduvam sveće i zamislim želju. Nešto neće. Pokušat ću ponovo. Pa šta je to? Andy, pomozi mi. Ajde zajedno. Jao, zalediće nas. Ups, mislim da nešto nije u redu sa prijateljima. Kako je vruće ovdje. Moramo da zaduvamo ovu sveću, onda će sigurno postati hladnije. Pa šta to radiš? Smrznut ćemo se bez sveće. Nećemo. I izgleda da devojke imaju neki problem. Izvinite, sklonit ću to. Bela, nemoj biti tužna. Imam nešto bolje za tebe. Wow, kako je lepo. To je pravi vatreni dijamant. Angie, a ti mi ne daješ ništa. Aha. Pa ja sam samo zaboravio. Imam i ja poklon za tebe. Ledeni dijamant. Wow. Bože, sjajan je. Znaš kako da me obraduješ. Moj dijamant je svakako bolji. Ne mislim tako. Baš sam gladna. O, pizza, odlično. Skloni ruke, ona je moja. Ako ne pustiš, zalediću ti nakit. Šta si uradila? To je moja omiljena ogrlica. O ne, moje mindjuše se isto zaledili. Upozoravala sam te. Neću ovo ostaviti tako. Dobro je da sam uzeo veliku kolu. Ema, goriš? Šta to radiš, Andy? Uništit ćeš mi frizuru. Izvini, nisam imao izbora. Hvala, spasio si me. Konačno mogu da se opustim. Nešto mi nedostaje. Tačno, leda. Ipak, kada sa ledom savršeno osvežava. Postaje vruće? Ne razumijem šta se dešava. Bela, opet ti. Zdravo, žao mi je, ali mi treba topla voda da napravim špagete. Stani. Fuj, kako je gadno ležati u rezancima. A ja mislim da izgleda veoma ukusno. Ostalo je samo dodati sosa. Još više. Nema potrebe da mi ga liješ na glavu. Vreme je da priznate, najbolji smo. Saznaćemo to u poštenoj borbi. Prihvatamo vaš izazov. Jel ste spremni? Zak, hvataj kolu. Sigurno neće uspjeti da nas zaobiđe. Ema, ubrzaj se. Sve je u redu, pobedit ćemo. Malo sutra. Naš zid je uskoro gotov. Da, ostalo je samo par flaša. Bela, uzmi posljednju. O ne, napravili su višlju. Sada ću to da sredim. Pa ti varaš. Eto ti. Sada će vaša kola pretvoriti u led. Eto, tako je mnogo bolja. Andy, drži rukavicu. Nećemo se opeći više sa njima.
Бела, приварильс у нас. Нема везе. Свакако ћемо завршити чак и голим руками. Я у кола се залепила. Не могу да је откинем. Шта то радиш, Зак? Извините, само је мало смотан. То је край. Који пар вам се више допао? Врући или хладан? Слободно се подели мишљењем у коментарима. Ако навијаш за врући пар, ставли лайк. Ако за хладни, запрати наш канал. Сигурни смо да ћеш донети исправну одлуку.